Dobro jutro ljudi, pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, opet je rano ujutru, znači pola 7. Treba da krenem, idem po Mišinu devojku i idem po Mišinog tatu i onda zajedno idemo za Ponikve, na Ponikve Airpod na trgu 402 metra koji organizuje Boost Racing Team. U saradnji zajedno i sa SDC-om, trebalo bi da imamo mesto u sredini, imamo šator, imamo kola i imamo nove nalepnice Last of Us, tako da odo smo na Ponikve, rano jutro moram da žurim, za 10 minuta moram da sam na Novom Beogradu i danas ću ići Mondeom, zato što imam pređem preko 200 nešto kilometara, jedan sam bilo previše i za Renault i za Fijata, tako da sljedeće godine idemo sa Mazdom, a ovaj put sa Mondeom. Mondeo je bio još zapravo niste ni vidjeli na kanalu, to je tatin auto 2016. čini mi se, 2.0 dizel, 190 nešto konja, 4x4, fenomenalan za put, tako da bit će uživanje do tamo. Evo nas u Mondeo, malo da vam ga ajde pokažem kad sam već spomenuo da idemo njim. Sasvim fin autić, mnogo udoban za vožnju, ovim sam njoj stio ležeći policajca, ima veliku panoramu, crna koža, grejač u sedištima, klince, palce, ima sve ove moguće praćenje trake, ali naravno ja sam kao pravi Balkanac to sve poisključivao zato što ono, ko je on da meni kaže kako ja da vozim? Tako je, bolje da se isključe sve kontrole i samo mogu ja da vozim onda lepo. I evo stigli smo u Ponikve, sad ćemo samo raširiti šator, ovdje smo sa SDC-om, SDC timom, sa Mišom i samo raširimo malo šator i to sve smjestom pa ću onda da snim sve. Inače mnogo duva vetar i ne znam koliko ćete me čuti, nadam se da se ovako čujem dobro. I usim sad rilcove malo da mu snimimo. Opa! Habibi! Hoćemo lepimo to, brate, Last of Us. Znači, naletnice služe da se ne vide iskrzani rubovi. Evo mi ga kolega youtuber, pozdrav za pokvario auto. Vidjet ćemo šta će da uradi na kvalifikacijama. Evo počele su zapravo kvalifikacije. Evo ga Debeli, evo ga Grujić. Tamo je jedan crni. Ovo je moj lični dron. Evo gotove kvalifikacije, Debelja je napravio 13.02, a Grujić čini mi se 16.1, da? 15, ne tako nešto. 13.02 bukvalno prečka, samo prečka, brate. Tako da ono, fino. Držano ide, brate, Six Colud baš. A sada će driftovati kao pravi neki mini show, ovo ono. Tako da ćemo sada i to snimati. I evo vidu svi sada ljudi tamo. A inače ovdje je tuning styling koji nemam baš pointe, niti smisla da ga pominjem. Jer ne želit će to dosta kvalitetnih da vam snimim. Reti mi. Tako da, još idemo sada da gledamo malo ovaj driftić.
vidi stoji drift show, znači ogačio sam snimak kako je Devil bukvalno prošao na milimetar od ivičnjaka i svi smo podobijeli kamenčiće po nogama jer nije bilo očišćeno, ali iskreno bilo baš zanimljivo, ono. Samo što nas će Miša iscimo da moramo da trčimo, da mu pomognemo, da smo svi trčali tamo, osvatili tamo zapravo, ne moramo da trčimo, kao, okej, nema veze. Ali, uglavnom, evo sada počinju trke, prvo ide ono klasa 17, pa 16, pa 15 i tako dalje. I iskreno, pokušavam cijel dan da razumem ove trke na 402 metara i ne razumem iskreno. Ne mogu skapiram, okej, ti pržiš auto da ideš što brže i onda se prijaviš za slabiju klasu. Pa jevo te, mislim, nije mi jasno ovo trkanje, majke, ali ne vezi. Kao idem da gledam, da ispratim šta se dešava i da vidim ko će napraviti najbrže vreme u toj klasi koju se prijavio i eto, da vidimo ko će bolje da pusti gas. Jel tako? Sve, jer on je trka ubrzanja, trka ko će pusti gas na vreme. Ko ne probije klasu? Ne, sad sam vodio dilemu, bukvalno 20 minuta, ne mogu, brate, ono, nije mi jasno uopšte, majke. Trči, Kalka, nema ga. Gdje kolog je? Daj, ispravi se, majke ti, brate. Stolice. Evo jedna. Čekajte, evo ga Dalilović. Još kaže Dalilović, ma ajmo pa se kišama, rekao, stani bre, neće. A vidite, znaš kako lepo mjesto smo našli? Vidio sam snimak, brate. Inače. I on mu zove da, brate, sam poređeno stolicu. Je li bio ko zanimljiv? Daj ljudima intervju sa trke. Sad ne. Sad ne, a? Iskreno ne. Više neće ni biti. Pa neće ni biti. Ule! Kalka ne kreni. Kažem, Kalka ne kreni. A pada kiša tako da izgleda da ništa neće biti. Trke. Sad svi u klasu 20. Vidi. I da, uglavnom ništa, pada kiša, sad ne znam šta će se dešavati, bukvalno da će se nastaviti da se vozi ili šta. Jer ovo kao jedino mogu 4x4 da voze. Svi ostali ne, tako da ćemo sada vidjeti da i deluje kao da će brzo proći ovaj oblak. Tako da ono, vidjet ćemo. Spustili smo sad šator i to sve. Ali iskreno, ono, mnogo mi je krivo sad, želim da objavim ovaj video. Zato što ja stvarno želim da mi neko objasni lepo pojentu 402 metra ako ćeš ti da puštaš gas da bi nabao lupam 16.00 vreme, ono. Mislim kao. Ali da, mi smo se kao Last of Us tu pojavili. Nažalost samo sa 3 auta danas, ali dobro, bit će kad proširimo našu grupu još više ljudi. Tako da, eto, stvarno će to biti jedna mnogo lepa priča i nadam se da ćemo ići po svim ovim skupovima i trkama. Zato što je mnogo lepo druženje, mnogo dobra zajebancija i mislim ono, to je na kraju krajeva i poenta svega da bude dobra zajebancija i dobro druženje. VIP mesto. Hvala Bogu. Smo dobili. Da. Probiti klasu u finalu. Zire. Ili karavani. Se 13. Za styling koja je danas bila održana na drugom delu staze, tamo gdje je bio... Inače ljudi, ja sam vama rekao da je Kalkan na trkanju je zapravo na stylingu, ne znam zašto sam rekao uopšte na trkanju, vjerojatno bilo rano. Ali uglavnom evo sad idemo da vidimo da će Kalkan dobiti koji pehar za... Kaže, mišli da vidimo koliko je Kalkan pehara pokupio, pošto kaže da je najbolji auto tamo. Mislim jedini auto tamo, šalimo se, ali je jedini, ali da, ne razumete, dobar je. Zdravo što se kaže, inače on je Mustang koji ima padobran pozadi, ali ništa bitno. I ide 9 sekundi
Da, 9 sekundi samo, ali... 602 metra, da. Mislim, ono, Kurac. ništa. Penis, izvinjavam se. Kulturanci, to mislim. Nekaj se drugi. A ja treći. A znaš ko je ubio Ilića? Vidio sam, bre. A znaš čije je tu sestra? Znam, bre. Znači, svaka čast, stvarno, Tijana se tako zove. Mislim da je tako nešto. Da, svaka čast, iskreno. Aco, brate, ja ne znam šta ti kaže, vidi. Vidim Acin auto i rekao, zašto je Tijana u Acinovom auto? I onda se Ja znam, Zoran koji dolazi kaže, devojka je pobedila Ilića u A znaš kako je pobedila? To je bila 12. klasa. 13. 13.05. Majke. 0.3, da. Znači, ubila je. Baš je bila precizna. Inače, ne znam šta ću smeti da ubacim u video, zato što su puštali muziku sve vreme i onda kao dobit ću bukvalno ban, ono možda budem morao da isključim muziku, tako da to ću još isproveravati. Ono, kao jebi ga, šta da radim. Kako, razočarenje ili sreća? Šta će biti? Ništa. Idemo svako. Last of Us. Znaš što je ja sam totalno suprotan svih, svi su ono klasika neki, ono street varijanti. A ja kao da smo ja spadam sa svojim nalepnicama, visina, felna i sve to u race kao više. Dobro, pa se ocenjuje po stilovima ili po ukusu? Po stilu. Kebo? Kebo? Kalakan, bevaj nadogrej. Evo ga, najlepši auto danas na tuning stylingu, tačnije. Ne smiju da priznaju pa su napisali samo top 20. Pa da, pitali su Kakana, ćeš da kažemo da si prvo ili on je rekao ne, ajde bolje top 20 da bude naš. Okej, Kakan je inače skroman dečko. Ne bunim se. Čekaj, stani, jebote, spusti malo to. Digo čovjek ruku, mora digam kameru. Evo ljudi, malo smo se sada fotkali, baći koju fotkicu. I sad ćemo da krećemo, samo još Kakan se slika sa drugom. Kakan ne stavi šiber. Ništa ljudi, evo krenuli smo, idemo na neki has ozbiljan, na neke pljeke, nešto, neko meso. Ili možda komplet lepinju, još ćemo se to dogovoriti. Evo su i Miša i Kakan iza mene. Uglavnom nismo ni odgledali kraj trke zato što su svi ljudi krenuli ono da trče nazad i onda smo bili u fazonu, brate, bit će prevelika gužva, ajde da bežimo ranije. Jer ono, svako šta da gledam ljude koji puštaju gas na pravcu, tako da, šalim se, ne. Ispričat ću, idem da jedem i onda ću da ispričam da sam shvatio zapravo neku makar pointu da ima ovo 402 trke.